ali mi se nekako čini opet u javnom diskursu i sad globalno gledano da se više insistira na tom nekom ulasku u digitalno doba nego u kvantno doba. Jel postoji tu uopšte potreba za tim ili je to... Ili su to potpuno nepovezane, kako bih rekao, celine? Pa ja bih rekao da su nepovezane, jer mi kao pojedinci, kao prosto konzumenti, nemamo neku dobit od tog sad kvantnog doba. To je prosto jedna oblast koju će nauka koristiti za neke proboje, koje ćemo možda sutra, u nekoj dalekoj budućnosti, moći da koristimo kroz neke nove uređaje koji će iz toga nastati. Danas, da, mi trebamo da se oslanjamo na naše digitalno doba, koje nama omogućava da možemo da komuniciramo ovako, da možemo da priđemo ljudima na nikad jači način, na nikad bliži način, a opet da budemo fizički udaljeni, što su velike beneficije. A opet to kvantno doba za nas kao pojedince opet nije od prevelikog značaja, jer prosto mi nemamo sad konkretnu dobit od toga šta sad ja mogu da koristim neku aplikaciju koja radi na tom principu, ne. Uređaj, ne. Treba još vremena da prođe da možemo da osetimo plodove takvog jednog pristupa nauci. To je još uvijek na nekom teoretsko, početno eksperimentalnoj fazi za koje je potrebno vreme. A mi trebamo da se oslonimo na ono što trenutno imamo i što prosto danas razvijamo, što može da nam donese konkretnu dobit u sadašnjem trenutku. Znači da mi možemo da poboljšamo naš život i da možda da više razmišljamo o životnoj sredini, što opet nije slučaj, jer sad kao donose se zakoni da prosto da stvara privid neke brige za životnom sredinom, a u stvari to je pitanje koliko to funkcioniše i koliko je to zaista pažljivo isprojektovano. Da sad možemo da budemo sigurni da ako ja, ne znam, odlažem otpad ili šta već radim, da li to zaista završava tamo gde treba da završi, koliki je postotak toga koji se reciklira, šta se baca, jer vidimo da baš i nije tako kao što bi trebalo da bude. Jasno je, vidimo i po klimatskim promjenama i po svemu da ne ide to baš kako bi trebalo, ne ide, bar brzinom ne ide kojim bi trebalo da ide. Vidimo da to onako treba, u stvari, nama treba verovatno nešto da se dogodi da bi počeli o tome da razmišljamo. Tako mi funkcionišemo civilizacijski. Znači, dok se nama nešto ne obije o glavu konkretno, da osetimo svi, kao što se možda ovo sad dogodilo sa koronom, mi ne možemo da konkretno razmišljamo o tome. Ok, svi razmišljamo o ekologiji, o neuništavanju životne sredine, ali dok to ne osetimo na svojoj koži, da izgubimo nešto povodom toga, da ne možemo da uradimo nešto, da budemo onemogućeni, tad ćemo početi verovatno da se više zanimamo za to. Ovako za sada nešto ne vidim, neku boljitak.